Grčke i vrednostni sistem to. Jevreji su prepoznali da je Grčka vrlo bliska od svih naroda, od svih nacija, od sveta. Grci su možda bili najbliži jer su imali veliku filozofsku mislu. Jevreji su prepoznali veličinu Grčke, ali su prepoznali i opasnost Grčke. To je bukvalno kulturni rat koji se u jednom trenutku zamenio. Kada je grčka kultura postala globalna kultura tog vremena, postala je dominantna kultura. Šta rade dominantne globalne kulture? Isto kao i danas. Što kaže, ništa novo pod suncem. Šta rade? Oni žive svoj koncept kao jedini koncept. Hoće da nametnu svoj koncept svima. Ja se dobro sećam kad je otac moje supruge, kad me tamo 96. 7. vozio i kaže, vidiš ove supermarketi sve. Jer ima to u Srbiji? Nema. A kaže, doći će. Ono trenutku kada to dođe, kad je to došlo, vi vidite cjelokupnu promenu društva. Prvo, ne znam ste primetili da nestaju male radnice. Ne mogu da opstanu male radnice. Šta imate super silu, imate Miškovića i ostale koji emitiraju cene, a oni žive od one razlike. A ova ima mnogo jeftiniji, pa sešću u kola pa ću kupiti ne jednu stvar, nego 50 stvari. Ali sedanje u kola, odlaženje u supermarket u kojem se na veliko kupuje, nema više onog razgovora sa kasirerkom i tako dalje, kako si, šta ima i tako dalje. Sve te dimenzije nestaju. Stvar postaje mnogo obezličenija. To je ovako antropološko-sociološki aspekt svega toga. Zašto se događa sa jednim društvom? Da su Jevreji postali svesni, a uvek ste imali u judaizmu oni koji su govorili da budemo kao drugi narod, da se mi tu nešto razlikujemo. Šta znači razlika? Šta znači živjeti? Znači živjeti sa svojim vrednostnim sistemom u okviru šireg vrednostnog sistema. Pa prijatelj, ako hoćeš tako da živiš, misli da će sredina mnogo da te voli? Pa ne može mnogo da te voli. Možda nađeš dobar modus opstanka sa sredinom, da je ne bodiš oči. Zašto postoji kašrut? Na kraju krajeva sad smo imali obred Avdala, koji razlučuje svetlo od profanog i koji odlaži Jevreje od drugih naroda i svetlo od tame i tako dalje. Znači, živeti u nekom većem društvenom sistemu, vrednostnom sistemu, a ti imaš svoj vrednostni sistem koji nekad je izazov. Hajde da vidimo kakav su izazov bili Jevreji hrišćanskom ranom društvu. Kakav? Pa najveći. Znate zašto? Zato što je u centru njihovog kosmosa bio Jevrej. Kako je bio Jevrej? Pa celokupna njihova hrišćanska priča se sastavila upravo od tome, sada je došao spasitelj. Šta je oni Jevreji hoće? Oni više ne treba, njihova uloga je bilo da se rodi spasitelj i kraj priče. A ovi ništa, ovi nisu prihvatili taj koncept. Ima to strašno smetano. I onda su im nametnuli razna vrsta ograničenja. Ajde, hrišćani su još monoteisti. Ajde, vidimo u vreme Grka, Panog. Šta su oni bili? Politeisti, ali su bili monoteisti. Pa to je toliko različit vrednostni sistem da Grci normalno da su hteli to da zbrišu. Pazite, nije grčka ideja bila loša. Oni su u to vreme bili, civilizacija. Kod nas nema onaj član, civilizacija sa velikim srpom. Logično su ljudi prihvatili. Bilo mnogo Jevreja koji su bili helenisti, koji su to prihvatili. Međutim, ovi su shvatili, čekaj, ako to je gotovo, mi nestajemo, mi ćemo potpuno da budemo zbrisani. I ono trenutka kada su tražili da se prinese svinja u hramu, znate drugu zapovest, moraju da pukne. Iako su Jevreji prvi prevod Biblije na neki strani jezik, to je bilo Septuaginta. Filon Aleksandrijski, do sad ne govorim, nije tema Aleksandra. I sada ovdje imamo centralnu temu kulturkampf, rat među kulturama, za opstanak, za identitet, pitanje identiteta. Kao pitanje, bili smo Jugosloveni, svi su napustili koncept Jugoslovena, Jevreji su plakali za konceptom Jugoslovena, zato što im je pružao divno utočište i sad moraju da se susretnu sami sa sobom. A neki od njih ne znaju šta će da rade sa jevrejstvom, neki znaju. Neki postanu ekstremni, neki odu u totalni liberalizam, a većina, znate, kada neko mora se nositi, kako će to sada da reši? I sad to je jedno pitanje, pre nije bilo pitanje. Sad treba odgovoriti. Vidite, pogledajte našu zajednicu u SFRJ i pogledajte sada. Niko nas ništa nije pitao. Sada, pa
nema stvar za koju televizija ne dođe u pitanje. Transplantacija, ovo, ono, mislim, 1000 stvari, ne možete da dišete, da možete... Šta je to sad bitno da mi kako? Bitno je, zanimljivo je društvo. Idemo dalje. Koji je sljedeći praznik posle Hanuke? Tubišvat je Nova godina drveta. Meni je taj praznik divan. On ima jednu sjajnu poruku. Kaže ovako, ima nekoliko stvari, nekoliko glasova koji se čuju u kosmosu, ali su nečuni ljudskog uma. Jedan od njih je glas, krip posečenog drveta. Imate, to je praznik, kako da kažemo, briga za okolinu. Imate u petoj knjizi Mojsija, kaže, kada udariš, zavoriš na neki grad, nemoj seći drveće koje donosi plodove. Jer to čovjek koji ustaje na tebe. Znači, Biblija je protiv koncepta totalnog rata, spržene zemlje. Jer koliko je potrebno da drvo naraste? Zašto mi to radi? Ima jedan lep midraš koji kaže Adam, kako je Bog stavio god, kaže, evo tebi sam to dao, čuvaj i obrađuj. Što znači čuvaj? Pa čuvaj, jer ako ga ti uništiš, neće biti niko posle tebe da to popravi. Dakle, to je naš environment pokret, jel? Tubiša. A ceo praznik zapravo govori o tome da postoji, pazite, postoje 4 nove godine. Ova nova godina drveta, imate novu godinu kada su carevi se zacarivali i njihova nova godina se uvijek računala vreme caravanja od Nisana. I imate novu godinu koju u mesecu je Lulu za 10 od stoke. A imate i kada se sudi vodama. A dobro, to sad nećemo otvarati, to su fascinantne teme. Znači, to je Tubišvat. Tubišvat. Koji je sljedeći praznik? Purim. Purim? Koja je situacija sa Purim? Purim je već, Jevreji se nalaze u dijaspori, nalaze se u Persiji, ne nose više jevrijska imena, Ester nije jevrijsko ime, njeno ime pravo je Hadasa, Mordehaj od Marduk, Ester od Aštarta. Dakle, tu već i u cijeloj knjizi se ne pominje Bog nigde. I sada tu imate jednu političku doktrinu kako Jevrej doživljava u dijaspori pod vlašću koja mu nije naklonjena. Šta znači da nisu imali svoje imena? To znači da nije bilo uputno biti Jevrej i držati jevrejsko ime. To je stvar koju logično možete da zaključiti sami knjigama Esteru. Zašto bi uzeli druga imena? Zašto bi se zvali drugačije? Pa sačuvali bi svoje imena. Znači, sakrivali su svoj identitet. Kao što je Mordehaj rekao Ester, njemu da kažeš od kojega si roda i tako dalje. Znači, ovdje imamo jednu političku doktrinu kako zapravo treba opstati. Koji je sljedeći praznik? Posle Purima. Koja je dominantna ideja Pesaha? Izlazak. I sloboda. Znači, to je jedna od osnovnih jevrijskih ideja sloboda. Sloboda od čega? Od ropstva. Imate, znači, Egipat kao dom robova, tako se biblijski naziva. Imate pustinju, imate zemlju Kanaan. Sve ono što je naše društvo prošlo. Mi smo bili komunističko društvo, jednopartijski sistem, tranzitno društvo, ušli smo u više partijski sistem. Ovdje imate piramidalno društvo, imate društvo koje je hijerarhijsko, imate tranziciju, imate zemlju koju treba da uđe. Vrlo često možete da čujete da su Jevreji pokupili sve ideju Boga iz Egipta i tako dalje. Ja smatram to totalnom zabludu. Evo znači. Jeste da je u Egiptu postojao nekakav sveštenik koji zagovaraju da je jednog Boga? Ali vas pitam, je li to opstalo ili nije opstalo? Nije. Ako nije opstalo, navodi na zaključak da to nije bila originalna njihova ideja. To je možda bila preuzeta ideja, pa je pokušala da se ta ideja implementira u to društvo. Ali kako se završilo? Neuspješno. Ko je nosioc ideje jednog Boga koji dolazi u Egipt? Jakov. Josip, jer on dolazi Jakov i njegovi sinovi, koji su već bili nosioci ideje jednog Boga. Nije to Mojsije pokupio tamo. Znači, cijeli jedan narod u Gošenu živeo koji je bio nosioc te ideje. A došao je s tom idejom. Dakle, imate
Po čemu mi vidimo da propisi koje Tora ima nisu identični sa propisima koji su u